Ćao. Ćao, ćao. Evo nas u Požarevcu, odavde idemo autobusom za Niš, iz Niša idemo u Düsseldorf. Zadržat ćemo se tamo par dana, posle toga idemo u Estoniju. Kad se vratimo iz Estonije, ponovo smo u Düsseldorfu neko vreme i onda ostajemo u Nišu. Neko vreme. Dva dana, verovatno. Ili jedan dan, zavisi koliko od toga može se vidi i da li pada kiša ili ne. Ako pada kiša, ne ostajemo. Da. Danas je lepo vreme, jutro se bilo sranje, sad je strava, tako da bit će ovo simpatično putovanje od 4 sata plus 2,5 sata. Znači, da. Ali nema veze, mi smo super uzbuđeni i jedva čekamo. Ovaj, u Düsseldorfu će nas sačekati moja tetka i moja sestra i imam tamo dosta rodbine, ali tamo idemo ipak u jedan hotel. Vidjet ćete o čemu se radi, da. I zašto baš taj hotel. Ovaj, oni će nam pomoći samo oko transfera i hvala vam na tome, ljudi. I to je zato to, sačekamo to za Niš. Niče, nikad nismo bili u Nišu. Nikad, ovaj, kao da odemo u Niš i da vidimo što tamo ima. Vreme je to. Nadamo se da ćemo imati bar dva dana da obiđemo Niš, da ja ukradem moj bonus dan. Ovaj, i eto, bit će ovo jedno super putovanje u 10-12 dana sve i vrh. Mislim da ukupno 9, ali... 9? Da. Plus 2 dana bonusa možda, vidjet ćemo. O tom potom. Da, u svakom slučaju vidimo se u Nišu. Da. U stvari sa aerodromom u Nišu. Da! I stigli smo u Niš. U Niš? Kako je vreme u Niš? Duva vetar. Duva vetar, kao blesa. E, sunce, opet sunce. Jako, Isus, gde se ja pojavim u sunce? Ja uključim kameru sunce. Ovo je sunce. Ne, upićaš. Pa tamo ti uvijek. I evo, svi smo u Niš. Ovako smo se snašli, tu nam je stao autobus bukvalno ispred aerodroma. Znači, nismo išli do autobuske stanice. Ne vidiš ti imao kofer? Da. Ovo je kofer. Aha. Baš se ne plavi, pravi muški. Baš ti se sviđa, mnogo puno može da stane, iako je za kabinu, to jest za gore. Za kabinu. Vrh. Da. I ja ovaj... Sad... Baš ti ne mogu da pravi, nije lepo. Da, da divan. I ništa sad. To je to, za sad. I pošto smo stigli malo ranije, imamo vremena da ličamo, pošto sad je vremena da prošlo. Prošlo je 4 sata. Restorančić je vrlo lep, sladak je, treskavica je... Koliko treskavica? 180 dinara, 150 grama. Hvala. Treskavica je 180 dinara, 150 grama na tanjiru. Sa pomfritom i salatom. Znači, vrlo jeftino. Imate akciju, ne znam, sad je valjda akcija sok, kafa i još nešto. Voda. Idemo na voda, kafa i ratu. Voda, kafa i ratu, studijno. Tako da, vrlo skromne cene za jedan aerodrom, bez obzira. Evo, vidite da se ukrcavaju u svis. Da se is... Lepo se vode. Lepo se vode patnice. Ove sličice po restoranu. I ništa, mi ćemo sada ručamo. Kad ručamo, posle toga bi trebalo se ukrcamo. Jako je mali aerodrom, bukvalno ima jedna prodavničica u fazonu renoviranja. Tako da, mislim, interesantno je, baš onako lepo i malo i slatko. Sličan, bili smo jednom na sličnom aerodromu u Gazi Paši. On je isto ovako mali, isto na jednu pistu, isto tako se šeta do, znači bukvalno od vrata do aerodroma, do aviona, tako da. Eto tako, za sada utisci su okej. Okay. Evo, stigli su nam lepi. Ko nam je stigao? Lepi. Drugari. Koji put mi sa nama ti ne znaš. Bože. I ti to za sad. I dakle, aerodrom je mali, ima mali free shop. Dva izlaza, bukvalno ono, avion sleti, uzleti odmah i to je to. To je taj fazon, mislim. Evo, mi sad ulazimo, tako da vidimo sve u Germaniji. Stop making burritos.
something to eat really silly. That was just so you know, for only €10 you can get a salad.